Dobro veče. Evo nas u novoj inspiraciji noći sa izuzetno mojim večerašnjim intrigantnim gostom, koga sam morala onako malo da obrađujem, što bi se reklo, da dođe u emisiju, ali eto, na kraju je ipak pristao na moje ogromno zadovoljstvo. Znači, tu nam je profesor Fakulteta dramskih umetnosti, scenarista, režiser, filmski kritičar. Ja bih ne baš rekla srpski Dali, ja te tako doživljam, Kao to lepo zvuči. čovek koji jednostavno takav skandal čini interesantnim i finim i dobrim, a ne prizemnim. Gospodin Nebojša Pajkić. Znači, nije ni Šajkić, ni Majkić, ni... nego Pajkić, malo se šalim. Ja sam Znaš tu, već da li je zašto. dobra stvar. Jednom sam na nekoj tribini rekao da mene stalno optužuju oko fašizma kao što su Dalija optuživali. A on je rekao, ne, ja nisam fašista, ja sam oportunista. To je, mislim, jedna fantastična stvar. Dali kao persona koja simbolizuje oportunizam. To je vrh, mislim, jedan koji možemo da zamislimo. Pa ja to stvarno tako doživljavam, zato što jednostavno si showman u pravom smislu, nikad mi nije dosadno kad te slušam, iako moram da kažem da Preteram. nekad, ne da preteraš, nego i zamolila sam te pre intervjua, Nebojša, molim te, govori da te ceo svet razume, Da. da ne bude plastifikacija judeizacije A, i da, tako nekad da, dalje. jeste. Ja ne volim isto to. A, Da. to je posledica, mislim, kako se zove, Mirjana Miočinović. Aha. Ona je bila jedna od supruga Danila Kiša. Ona je kriva za to. Jel? Ona je meni predavala istoriju jugoslovenske drame i pozorišta i ona je stalno duvala Krležu kao velikog pisa. Ja sam smatrao da je Krleža apsolutni skriboman i da nijedno njegovo delo ništa ne valja. I da bi ušao u tu raspravu s njom, ja sam pročitao, što je vrhunac jednog mazohizma, sve što je Krleža napisao. I uspeo sam da to njoj prilično zorno, da kažem, objasnim na ispitu, da je on svakako u odnosu, na primer, na Crnjanskog bezrečajan pisac, da Ivu Andrića ne pominjemo, nisam morali Crnjanskog, da volim bezrečajan pisac u odnosu na velike srpske pise, ali potrošivši toliko vremena na Krležu, meni je ušla ova ta njegova tehnika komplikovanih rečenica. Znači, I, Krleža ti se krle, svetio na svoj jeste, način. jeste. Ja inače kad čitam svoje tekstove, povremeno javim za Boga da li iko može da izađe na kraj s ovim rečenicama i naročito mi je žao lektora koji moraju tu da urade nešto, ozbiljni lektora, ali ta struka više ne postoji. Da. Eto, Zaboravila to je sam da oko toga. kažem, Trudit ću se, ovo nije bilo trudi se, molim te, prekomplikovano. ja Da, stvarno, trudit ću evo, se, da. moji pratioci, Da, gledaoci da. znaju, trudim se da budem iskrena u emisijama, i zaista te molim da mi taj razgovor malo Sve, evo, pokušat ću prizemljimo da onako. to, da. Inače, Mada ono ne što... smijem da spustim na nivo ideologije, postoji ovaj jedan, sada je nešto ovde neki rođendan ovom Karlu Marksu, Aha. a jedan od najznačajnijih marksističkih filosofa, Henri Lefebvre, je jednom rekao da je ideologija zapravo uproštena filosofija. A znači, ne bi trebalo baš da uproštavamo toliko da A ostanemo na dobro, ideologiji, nećemo, bolje da ostaćemo se mi bavimo onako nekim intrigantni, dragi zabavnim, gledalac. da. Ono što je kod tebe isto zapravo karakteristično, vrlo za tebe, je tvoj antikomunizam. Da, jesu, ja Vrlo mi je sam... interesantna ta priča, pa bih htela da te zamolim da nam kažeš od kada to datira. Pa da, ja sada, Čitala sam negdje, izvini, o tvoj 10. od godini. desete Znači, godine. kako je dečak, evo moje pitanje, kako je dečak od 10 godina jednostavno uspio da pojmi šta je Da, komunizam? sada ja odmah moram jednu malu digresiju, ali neću da komplikujemo. Ja sam povremeno kad dajem neke intervjue i to, nikad nisam obraćao pažnju da tamo postoje neki komentari. A onda sam proučavao malo na YouTube-u ove, kako se kaže, uspehe našeg prijatelja, doktora Abramčika. I ja vidim tamo, on ima komentare, kažem da vidim, kao, i on ulazi u diskusiju sa svim tim Da, on ljudima, koga odgovara u napadne, ime, on im da. objasni i tako Ali na pridom, vrlo lep način. na stravično Vrlo, kulturan način. da. I onda sam zapazio još neke ljude da to Da. rade.
Ja to svakako ne bih nikad uradio, ali sam preko toga 2-3 puta pregledao šta tamo piše o meni i prilično sam zadovoljan u proseku od procentu pozitivnog naspram to hejterske šizofrenije. Ali jedan me ismejavao zbog toga što sam negde rekao da sam ja od 10. godine antikomunista. Ja sam zaista od 10. godine, otprilike, možda sam malo preterao, možda sam od 12. ali mora da kažem, pre onanije sam postao antikomunista. A da ne bude zabune, jer me posle vređaju, psuju mi roditelje i tako. Moj otac je prvoborac, bio prvi odbornik partizanski u tom srednje centralno-bosanskom kraju. Moja majka je bila predsednik antifašističkog fronta žena. Dakle, to nema veze s porodicom. Ja nisam ni u kakvom kontinuitetu, posle me neki napadaju da sam izdao porodicu. Neki kažu da je to pokazatelj veličine mojih roditelja, da su me pustili, da je tako mislim. Ja sam gledao naokolo šta se zbiva. Imao sam 10 godina, hteo sam da pecam ribe. Ja sam odrastao, imali smo pored dvorišta reku odmah. Ja bih išao da pecam ribe i onda izađe malo dalje da je dublje i naiđe milicija i oduzme mi to i uhvate me za uvo. Ja sam rekao, zašto ovi ljudi meni to rade? Onda sam se nanervirao jako, tada su strašno često, to je bila demonstracija, da kažemo, Titovog vladajućeg idiotizma, išli ovi trljači, mi smo to zvali tenkovi, oni su prolazili svaka 3 dana kroz varoš i tako, tresle su se ulice. Ja sam dobio neku pušku, bio sa plutom nekim kao, on je kao metak da pucam, i ja sam stao, dolazili su trljači, ja sam stao na sred ulice i zaustavio tu kolonu trljača s puškom i tad sam imao 6 godina. I onda je ovaj izašao jedan oficir, uvatio me za uvo i odveo me gore na sprat, uvek imam peh, celi život nemamo lift, stepenicama, ne znam, na treći sprat, i majka udarila šamar i ja sam bio zaista potresan, ja sam smatrao da je, ja nisam znao taj pojam. Zapravo prvi susret sa nepravdom. Ja sam to doživao, milicija i vojska, to je represija, to je napad na moj osnovni integritet i onda sam nadalje video kroz odrastajući kroz život da su svi uniformisani ljudi jako opasni i počeo sam da imam otpor prema tome strah od uniforme iza koji je stajao komunistički režim jednopartijski. Ja sam imao tamo kada odem na reku kao dečak, jedan sveštenik je voleo tu da se kupa i da igra fudbal s nama, pa onda odemo oko crkve. Meni je to bilo prijatno. Osjećao sam jedan lepi sentiment. Mi kao Srbi pravoslavci igramo fudbal u Porti. A ovi nas maltretiraju. Ja sam odlučio da budem antikomunista i onda sam radio puno na tome odrastajući da ja u stvari postanem, sam shvatio da su oni bili avangarda proletarijata, a da je suprotna strana od avangarde konzervativna, tradicionalna. Onda sam ja radio na tome da postanem konzervativan i tradicionalan. I sledeći korak u tom mom opredeljivanju je bilo ne previše godina posle da ja postanem amerikanofil. E sad je to korist od moje majke koja je bila amerikanofil i koja me vodila svako veče u bioskop i na uvo mi prepričavala dijaloge Humphrey Bogarta i Jamesa Cagneya. Ja sam se opredelio za Ameriku, za njeno konzervativno krilo, za republikance. I sećam se, ja sam bio jedini u tom malom mestu koje je sad poznato po piramidama visoko, koji sam bio za Barry Goldwatera protiv Kennedy-a. Ja sam stalno išao naokolo i govorio da Barry Goldwater budućnost Amerike. I onda sam shvatio da su republikanci, da je to moja mera konzervativnosti i mog političkog opredeljenja. Posle ću sada da saznam puno više o svemu tome i skoro izašla jedna knjiga o tim strategijama CIA protiv Staljina i boljševika
i onda mi je moj prijatelj Vladika Jovan Čulibrk rekao, Nebojša, izašla u ovo knjiga u kojoj piše sve ono što si nam ti uvek pričao. Kao cijelo, vizionar. Da, ja, znači, ideja je bila sve može, to nam se sad obija o glavu, samo ne Staljin, samo ne boljševici. Znači, svaki oblik levice je okej ukoliko ima ikakav odmak od staljinizma, jer su oni samo plašili Staljina. Kao Hitler je pobeđen, uz pomoć Staljina, sad je još opasnost Staljina. I tako, i ja sam tu vremenom shvatio, sada sam malo razočaran, mislim, da mnoge poduhvate koje sam ja pravio, parade u komunikacijama, izložeći različite stavove, da sam ja malo preterao u tom amerikanizmu, da su oni nama s druge strane radili o glavi, jer su manipulisali tim Titom kao pajacom, da ga je George Kennan tu postavio. Da... I recimo bombardovali nas. Dakle, i na kraju su nas bombardovali. Ja mislim da sam ja bio jedan od najnesrećnijih ljudi u Srbiji u tom trenutku, jer sam bombardovan od... strane sopstvenih heroja. Od strane sopstvenih heroja i desilo se nešto što meni pokojni Dragan Škalić rekao, sreća da je Lončar umro pre nego se suočio s istinom. I Dragoš je bio u pravu. Dragoš Kalajić je bio čovjek koji je bio u pravu. A Lončar, brat Bebe Lončar, kako ja kažem, Timofil ga znaju kao brata Bebe Lončar, koji je bio najveći erudita. I ja, mi smo kao amerikanofili bili u izvesnoj grešci. Bez obzira što smo mi gradili kult jedne Amerike koja prethodi toj ideji ekspanzionizma. Nas je interesovala jedna Amerika čiji je posljednji veliki predsjednik bio Theodore Roosevelt, koja je upravo se postavljala prema koncepciji da je Amerika za Amerikance. Međutim, sada su Amerikanci odlučili da preuzmu celo čovečanstvo i to je užasno smešno. Početkom rata ovde, nije bilo ovde rata, nego je bilo okolo Srbije rata, su dolazile neke mlade američke novinarke, mislim, one devojčice, i jedna je došla, kao neko je poslao da sa mnom razgovara, i sad ona nešto priča sa mnom o Srbiji i tako, i situacija, kažem, šta se vas uopšte tiče, šta mi ovde radimo, zašto se vi mešate? Ona kaže, pa, ja mislim da ona imala više od 25 godina, a ona kaže, Srbija je naša interesna zona. Ja kažem, stvarno, Srbija je vaša interesna zona. A ja kažem, a recite mi jednu tačku na planeti koja nije američka interesna zona, pa da se mi i Srbi usmerimo u tom pravcu. Jer ja sam uvek smatrao kao podsrnjanskim da nama sleduju se obe, pa se obe mogu da budu i veće i duže i dalje. Jer ja sam se, kad sam došao u Beograd na nekim onim popisima, izjasnio kao Amerikanac. I onda sam stalno išao naokolo i pitao kako bi ja mogao da napravim neki dopis američkoj ambasadi, da predložim da oni imaju problem sa Kubom, da Kubanci i Srbi zamene teritorije i da mi pređemo na Kubu i da se priključimo u USA. Znači, možemo kao između Puerto Rika, Kuba, i da bi to bilo odlično. Tako sam bio i proamerički idealista, kao antikomunista, sve odgovorno to pitanje. Ali interesuje me, zanima me sad ovaj Nebojša Pajkić danas. Šta bi rekao onom Nebojši Pajkiću, šta mu je to komunizam oduzeo? Šta je komunizam oduzeo tebi? Komunizam je, znači, jedna tortura koja oduzima pravo na slobodno izjašnjavanje. Ja sam apsolutni ljubitelj prevashodno slobodnog izjašnjavanja i sleduje nešto što moram da kažem što ne odgovara nikom nikada, pa ni ovim njegovim, kako se kaže, sukcesorima. Ja sam veliki ljubitelj Slobodana Miloševića. On je uništio puno stvari, velike nevolje imamo zbog njega i tako.
delimično je kriv za to, delimično je posledica tog što je prihvatio nastavak Titove šahovske izgubljene partije, to stvarno objašnjava. Ali, znači, za Miloševića je svako imao pravo da slobodno kaže šta misli o bilo čemu. Ja sam, moja ideja kao demokratizma, kako sam ja kao desno prema Americi, je bila da mi treba da idemo prema pravu da se slobodno izjašnjavamo. Ja nisam nikad se bavio nekim biznisom, ali sam smatrao da je moje građansko pravo, da ja moram da dođem do tačke, da imam građansko pravo da kažem šta mislim o bilo čemu direktno. Ja neću nikog da napadam na ulici, ali ako me neko pita, kao ti sada, ja kažem, evo, ja mislim, Slobodan Milošević mi je bio dozvolio da ja mogu slobodno da se izražavam. Istini za volju, ja nisam nakon tog mogao da postignem nešto puno, ali ja ne mogu da kažem da sam bio uskraćen zbog tih svojih izjava, nego bilo je to, kako se kaže, mi smo imali jednu vrstu rata ograničenog intenziteta, to se nije smelo tako da kaže, ali to je bilo u pitanju i postojale su starije stvari od bilo čega drugog. Nisam sad mogao da idem naokolo i da diskutujem u čaršiji kako bi ja hteo da radim ovo ili ono, pa mi kao ni onda ne bi bili dozvolili. Međutim, imali smo posle Isidora ja svakojake probleme sa našim nekim umetničkim pokretom koji je bio agresivan. Ali u principu, znači, mi smo imali pravo da se izjašnjavamo i čak smo mogli da napravimo nekoliko televizijskih emisija sa najekstremnijim antikomunističkim i antidemokratskim stavovima. To se zvuči prilično nadrealno, moram da kažem. Pa, prilično nadrealno, ali je tako. U ovom trenutku, da. Verujem, da. Mi smo radili, recimo, za jednu emisiju, ja sam poznavao pokojnog Tijanića, on je bio jako smešan čovek, mada je daleko dogurao, i onda, on je bio na TV Politici, mi smo radili taj Politart pokret, ja sam rekao možemo da odemo kod Tijanića, ja ga poznajem, on je prijatelj Tirketov, Tirke je moj prijatelj, to je kao paramasonska linija, i on nas je primio i mi kažemo da napravimo neku emisiju, antidemokratski šok, i on nam je dao da radimo to, mi smo imali izložbu takvu, jednu ekshibicija nacionalnog pomirenja se zvala u Vili Čolaković. I on je dao da to napravimo i on je prodao TV Politika u 30 zemalja, to meni su zvali rođaci iz Švedske, iz Australije, da su to gledali. Znači, mi smo tada mogli za Miloševića, to on svakako nije mogao da bude zagovornik takve stvari, sada nikada ne bi mogli takvu neku stvar da uradimo. To bi liči na nešto, sada rade neku knjigu o Vi su idoli, ja sam bio prijatelj sa svima njima, sa ovim živim sam i dalje prijatelj, pa je bilo oko reći oko njihove ploče odbrane i poslednje dane, kako je ona primljena. Dakle, oni su imali, prodali su 40.000 primeraka, jedna rock'n'roll ploča u Srbiji koja nije soft pop, to je ogroman ovaj tiraž, izvanredno su primani na koncertima, a oni sada, kada bi sada snimili tu odbranu i poslije dane bi zatim prošli gore, bi optužili za klerofašizam jer se eksploatišu religijski motivi, na primjer. Znači, to je bilo vreme u kojem se moglo svašta da radi, ali sad vi ne možete da radite neke stvari koje se ne uklapaju u politiku nekog tadašnjeg ministra za kulturu ili kako se zvali ti ljudi i da očekujete sada da ćete da napredujete u državnoj službi. Pa mi nismo imali ambicije da napredujemo u državnoj službi, nego smo ja pre s jedne strane i Isidora pre sa druge strane i zatim zajedno nastojali da se samo najradikalnije izražavamo kao umetnici i da se suprotstavljamo svim komunističkim, malograđanskim i demokratskim tabuima. To je naša platforma. I borite se za slobodu. Ono za slobodu, da, za slobodu, da, to je jesno. Kod tebe dopada što ti jednostavno se ne udvaraš nikome i što govoriš uvijek ono što misliš, da, boriš se za istinu. Da, ja uvijek, to vrlo često ponavljaš. Da, jesno, ja to jeste, da. Onda me neko pitao sad, a koju istinu? Pa ja kažem, istina je istina, ja nastavim da dođem do nje. Ali u svakom slučaju sam se uvek suprotstavljao bilo kakvom obliku kompromisa. Represiji, svakoj vrsti represije. Da, represije. Ja sam, na primjer, kao scenarista, da kažemo, filmski,
imam realizovano tamo ovamo kako se nekako oni naklope u raznim kombinacijama, 11 celovečernjih filmova de facto, a i to je zapravo jako puno, David Lear nije imao više od 10 filmova kod ono najvećeg filmskih autora, smatram ono kad vidim, to je super. Međutim, ja sam na svaki scenario koji mi je realizovan pisao još 3,5, tako sam izračunao da u stvari, da, tako nešto, između 3,5 i 4,5 scenarija bih pisao da bi bio jedan napravljen. I svi ti koji nisu napravljeni, manje više su posledica toga da ja u određenom trenutku nisam mogao više da ulazim u kompromise. Ja nisam mogao da ulazim u kompromise u bilo kom pogledu. S druge strane, u samoj struci sam bio odlučio da se postavim ipak kao plaćenik. Richard Corliss ima jednu sistematizaciju scenarista, to je najznačajniji američki filmski kritičar, on je bio učenik Andrew Sirisa, pa onda malo polemisao s njim i tako, pošto je ovaj imao sistematizaciju režisera, Siris, Corliss je imao scenariste, ima jednu grupu koja je relativno nisko plasirana, četvrta, to su kameleon. I ja sam se bio oduševio tim pojmom, ja ću da budem kameleon, ali kao da bi bio kameleon, treba da dobijem pare. Ako mi neko kaže sada da Joca ne treba da ubije Milicu, nego da Milica treba da ubije Jocu, pa da onda ubije i njegovog brata, ja mogu da kažem, ok, ali prvo onda avans, pa da ja to uradim. Jer ja imam neku ideju šta u stvari u priči treba da se desi. Inače, Davitelj protiv Davitelja je moj omiljen film. Da, jao, hvala. To moram da ti kažem, zaista, pošto prate me dosta mladi gledoci, Davitelj je Davitelj protiv Davitelja film, sjajan. Davitelj je neverovatan film, a to je oko tih kompromisa, jedva smo se izvukli. Ja i Šiki smo išli, ne znam kako, nekom smo to predavali, pa ne znam kako, na kraju to urađeno, u centar filmu, jer je tamo Šik imao dobar kredit nakon uspeha, ko tu tamo peva i maratonaca. A sad mislim, predavali to ili Milutinoviću, koji je bio neki pukovnik UDBA ili šta, pa je posle postao direktor Beograd filma, pa onda filmski producent, to ne vratim. Kod tog ili Milutinovića smo išli, posle sam tamo radio dečka koji obećava s Mišom. A tu si, izvini što te prekidam, zaboravila sam da kažem bio vizionar, jer se Berču zove Slobodan Milošević. Pa naravno, ali to je jedna kompleksna materija. Tako da je to potpuno čista ezoterija. To je u dečku. A sad, Davitelju, mi odemo i predamo sinopsis tom Iliji Milutinoviću, u kojem je prva rečenica, kaže, ovo je priča o dvojici Davitelja u Beogradu. I sad, kako je to bivalo, sudbom, čekamo dve nedelje to da nas on primi, sinopsis Life na Ipo. Mi dođemo i on ovako mu blistaju oči, kaže, ovo je izuzetan projekat, jako me intrigira, ali samo da mi kažete zbog čega u Beogradu i zbog čega dvojica Davitelja. To je priča o dvojici Davitelja u Beogradu, mislim. Da. I onda naravno s tim producentom nismo uradili taj film, nego je Šik iskoristio svoj kredit u centar filmu, gde nas je opet isto obstruisala ova kćerka Petra Volkova, koju zaboravim ime. I onda, ipak još i autoritet bio veći, ko to tamo pojava, Kan, maratonc, pravda. I onda smo napravili tog Davitelja i puno smo uživali dok smo radili tog Davitelja. To je epic film. Da. Inače, idejni si tvorec Kako je propao rock'n'roll, takođe film. Da. Pa da. Kako je propao rock'n'roll? Evo, imam pitanje za tebe. Da, radi se ovako. Kako je propao rock'n'roll je film koji je nastao dok smo mi igrali poker kod Miše Radivojevića. I onda je Miša tad s baletom postao tamo neka zverka u Avala filmu. I on je meni rekao, ajde da probamo da uradimo neki omnibus mladim režiserima. Ja kažem, Mišu, može. Evo, ja prihvatam ako je to ponuda za posao, ja ću da organizujem jedan omnibus, ali nemoj uvek režiseri, mislim, pošto bi ovaj Corliss rekao kameleoni, ja ćemo da imamo omnibus, tri režisera i troje scenarista, da se tako izrazim, pa tako da plasiramo nove režisere i nove scenariste, ali moraš da mi daš carte blanche za to, ja organizujem sve te ljude. On je rekao, ok, pitaću Baleta, Bale ne igra poker,
pili smo posle negde viski i dogovorili se. I sada s nama je često igrao i poker moj dragi prijatelj Goran Gajić, on živi s Mirom Fularnu, mislim Mira Fularnu je supruga u LA-u, ispod onog znaka za Hollywood. Ja kažem, Gorane, ja sam samo u njega od te nove generacije imao poverenja, kažem, izaberi ti još dvojicu režisera, a ovaj, ja ću da izaberem scenariste. Odmah sam znao, a i unapred sam se kajao dok sam izgovarao tu rečenicu, da će on odmah svog ovog najboljeg prijatelja Zagreba, Peza, da, Pezo se preziva da njega dovede, ali okej, okay, Pezo je vrlo duhovit čovek, ali kažem, imamo već dvojicu iz Zagreba, a idemo omnibus iz Beograda, on kaže, i sad dalje nisam imao kontrolu, ovaj, on kao treći režiser, Slavica. Slavica tad imao neki filmčić kratki, Kako radostan dan, koji je dobro prošao, ja kažem, okej, okay, Slavica, a nisam razmišljao o tome da je on Hrvat, iako sam čitao jednu pripovetku nekog Slavice, hrvatskog pisa u vreme ovih lipanjskih gibanja, koja je bila ekstremno šovinistička, ali odlično napisana. I ja kažem, okej, okay, evo imamo trojicu režisera, ja skupim ovaj trojicu scenarista, mog pokojnog prijatelja Branka Vukojevića, koji je bio najvažniji poznavalac rock'n'rolla, urednik jukeboxa. I a, već je bio sad, je bio nešto recimo četvrta godina dramaturgije, tako nešto. I Milana Deličića, pevača. Pokojnog. I, pokojnog. I dvoje su pokojni, i treća, i nije pokojna, nego bivša moja supruga, Biljana Maksić. I ja njih zaberem troje. I onda oni počnu da rade, i to je išlo sve jako dobro kako je propao rock and roll. Međutim, njima je stalno je nametana jedna ideja u konvencionalnoj tehnici mišljenja o dramaturgiji filmu da omnibus ima neku spoj, da ima raison d'être, zašto su tri priče zajedno. Ja sam mišljamo da je to uvek veštački i da to zapravo ometa nešto jutro, podne, veče i tako. Ja sam rekao, možda je bolje da izvedemo nešto što razvaja priče. To je kao new wave, mislim. I onda kažemo, oni kažu, kako je, evo, kažem, Kojak da kradi rep. I na kraju ispao taj Kojak kao četvrti da. Element koji je skoro pa najvažniji. A onda su oni smislili ipak izvanrednu stvar da imaju ona dva pandura koji se šetkaju naokolo kroz tri priče. I to je u ostalom priča kako je propao rock and roll. Panduri su sve kontrolisali stalno. Ako se dozvoli da se sve kontroliše, stvar mora da propadne. Pošto su muzičari veoma skloni porocima, među koje ovaj spada upotreba narkotika, a narkotici su vezani za dilere i ta stvar se pakuje u ucenu i ona propada na dva načina. S jedne strane dolazi do tragedija, kad su neozbiljni, da dalje ništa negativno o njima ne kaže, pa oni odlaze sa ove planete, a s druge strane, banduri ovaj, ucenjuju, evo sad su u Hrvatskoj, pošto tamo je uvek bila bliža veza između službe i novinara i tako, pustili neku knjigu i Sidora mi kaže, u kojoj se objašnjava na koji način je pripreman od strane policije Zdravko Čolić i tako dalje, pa je su morali njemu da idu, su dovozili avionima rokere da moraju da prave pesme za njega, da. Pošto je imao onaj pesmu, ovaj, kako se zove, Druže Tito, mi ti se kunemo. Posle toga je trebalo da se lansira, onda su ukapirali ako je previše tih kompozitora, od koji su neki bili izvanredni, New Wave i drugi, jer su pali tako preko dopa, nisu išli u vojsku, a sad je došla maca na vratanca. Onda su oni ustanovili da i ne mogu sve da kontrolišu i sve su i odsvirali, angažovali su Gorana Bregovića koji je najlakši za kontrolu. Eto, tako je propao rock and roll. Ali ja sam imao u džuboksu svojevremeno pod pseudonimom N.D. Burlakov jedan tekst koji mnogi ovi rock kritičari veoma respektuju kao veoma važan i anticipativan. Ja sam objasnio da će da je rock and roll muzika pobednika u Drugom svjetskom ratu i da će onda propadne
onog trenutka kada unuci i praunuci dođu, kad ne bude više prve i druge generacije koja je vezana za taj pobedu, alijanse. Zato nesrećni Nemci koji su toliko ogromna kultura su veoma kasno ušli u New Wave, veoma kasno. Mi smo bili treći, ja sam uvek, posle Engleza i Amerikanaca i Francuzi su slabiji od nas, ja sam uvek, moj prijatelj je Hrvata, zavitlavao da bez obzira što oni imaju bendove neke, da oni ne mogu da se porede s nama, sa idolima, šalo akrobata, zbog toga što smo mi pobednici u ratu sa dve vojske, a oni su gubitnici u ratu, prema tome oni nisu uključeni u taj senzibilitet. I mislim, ali zaista nema više rock'n'rolla, mislim, postoji u nekom ritmičkom smislu. Pa party breakers ima, da, party, mislim, ima, oni traju, ali ne postoji. Party breakers su druga generacija i oni će dugo da traju, ali evo su se ipak razišli, zamor je, kako se kaže, materijala, je nema publike. Taj zvuk je izgubio svoj značaj. Jeste, ali ipak Cane uživa taj neki integritet. Ne, Cane je genije. Cane je apsolutno. Ali Nebojša, imam pitanje. Šta se desilo? Kako je došlo do toga da mi postanemo jednostavno, moram to da kažem, kulovska jedna zemlja? Šta se to desilo da se prodžiberiše narod, da mogu sada mi mrze koliko hoće? Kako je došlo uopšte do toga? Šta ti misliš, da, imaš i neku svoju da, teoriju? Da, to ima veze sa ovim što sam rekao oko odbrane. Znači, da. Tada je odbrana 82. valjda napravljena, imala 40.000. To su bili rock'n'roll, to je bio punk and new wave. Znači, mi smo imali 40 ljudi, punk and new wave, to može da bude jedna nezavisna državica. No, pazi, ne mislim samo na muziku, da, mislim na stil života, ali, na sve. Pa da, ali hoću da kažem, ali to je izraz jednog senzibiliteta, jedne svesti, i on je razoren ratom. Imali smo rat. Rat je jedna, mislim, stvar koja uništava ono što ovi sada mangupi zovu civilno društvo. To me strašno nervira, ta sintagma, jer niko ne kaže da u Americi da je bio civilni rat. Nego oni koji su pre govorili buržoazija za građane, dok su bili komunisti, sad oni odjednom zagovaraju građansko društvo, ali da se ne bi prepoznalo da je to ono društvo koje su prethodno kao komunisti, kao Borka Pavićević, Vuka Pavićević, tako zvali buržoaski neki bullshit. Sada oni su izmislili civilno društvo, to je kao nešto drugo. A znači, ali to civilno društvo se raspada u vreme rata. Rat je stravičan, konsekvencije su ogromne. Ja sam bio za rata, dakle, ja sam prošle godine otišao u penziju, tako da sam kao former profesor, što kažu Hrvati, umirovljeni profesor. A ja sam bio za rata profesor i sada mi smo imali platu, jednu marku i 40 feninga i dobijali smo je u tri rate. I davali bi nam sindikati, tamo neki pasovi, nešto. Ja sam rekao, ok, mi nemamo pare, sad je to. Ali mora da se pravi popis literature koju mi kao profesori ne možemo da nabavimo, da bi ja napredovao i predavao dalje studentima, da ne bi zaostajao za njima, neki od njih su i špijuni pa da dobijaju literaturu, a ja ne dobijam. Nama moraju da se daju knjige, ja moram da idem napred, ja ne mogu da šlajfujem. Međutim, ništa nije urađeno u tom smislu i onda je sve više ljudi šlajfovalo. I onda su izlazile generacije pod tim šlajfovanjem i više nije bilo nekih tačaka prema kojim bi čovek mogao da se orijentiše. Zatim veoma je bitno da se uzme u obzir da je opšti svetski trend veoma loš. To jest. Evo, ja i Isidora smo dugo uspevali da putujemo i ja sam jedan čovek koji neprestano brani Srbiju. Malo, svi napadaju sve u Srbiji. Ja smatram da to baš nije tako, da se Srbija prilično dobro drži, a da taj opšti pad, da kažemo, kulture je
svetski trend. Mislim, prosječan Amerikan... Nema više gospode u pravu. Nema više gospode. Ono nazis, Marija Kalas i tako da. Nema, stvar je uopšte, posle s jedne strane je hiperprodukcija svega i svačega, niko ne može da se snađe u toj hiperprodukciji i potpuni je pad osnovne elementarne kulture i dolazi, to je vezano za bekstvo u neke sasvim... Profane sadržaje. Da, profane sadržaje kroz koje može da se jaše i to je svugde tako. Ništa Srbija nije gora, mada se ja... I baš svugde lepiše, pogledaj, na primjer, ja uporno insistiram na tome, ovaj styling kod nas, devojaka i tako dalje, to je nešto što lansiraju narodne pevačice. Ti to ne možeš da vidiš u jednoj Italiji, u jednoj Francuskoj, znaš, prosto devojke vide, ona je model i ona hoće tako da izgleda i to je nešto tipično naše. Ja to ne viđem na drugim mestima, zaista. Ja pak nisam dobar sagovornik za to, jer ja ne obraćam pažnju kako se ni tamo devaju, ni ovamo. Tako da ne mogu da kažem da je ovde... Kako ti vidi čovek od stila, modelo čini čovekom. Da, ja sam uvek voleo da se lepo oblačim i tako. Trudio sam se i mislim, volim da vidim lepo odevene ljude, ali... Ne, da se razumemo, ja ne, ko voli nek izvoli, ali da to postane opšti trend. Razumeš, da svaka devojka liči jedna na drugu, to mi je nekako... Da, ali dobro, ta stvar je vezana i za taj nesrećni pojam mode, a pošto smo mi... Da, ta stvar je vezana za 90. i turbofon, koji je uništio sve. Da, naš standard je nizak i naš modni koeficijent je nizak. I to je to. Da bi bio viši standard, ono bi se podizalo. Ali je činjenica da ono što se dobija preko ovih kablovskih televizija nije, Bog zna kako, uputno. Ljudi bi morali puno više da putuju, da bi tamo gde otputuju otišli negde dalje, elitnije, na viši nivo od onog koji može da se ostvari dolaskom negde iz prve, kao što su za Tita svi išli u Trst, pa se svi kaže, za Tita smo imali pasoš i svi su s tim pasošom išli u Trst kod Giovannija, mislim. I dobro, onda, mislim, se tu stvar završavala, a Italija je jedna zemlja visokog stila koja je uvek imala visoke standarde, ali oni nisu dolazili nikad do... Pa jeste. Budimo realni, to je tužba. Pa tako su nas osudili. Mi smo osuđeni. Apsolutno. Mi smo osuđeni, sad se kobeljamo. A kad se ljudi kobeljaju, onda oni pronalaze neke elementarne, egzistencijalne prioritete i tako se zadovoljavaju. Ali ja, na primer, sam uprkos tom jednom raspadu, zaista kulturnom, ja sam, na primer, jako srećan, iako mi ništa nismo radili specijalno na tome, sve kad je bila mala sam joj puštao Party Breakers-e, baš tako, da moja kćerka koja ima 16 godina je apsolutno u panku. Ona sluša post-punk bendove, svaki bend koji mi prikaže da slušam, ja sam oduševljen. I znači, postoje i prostor da se u tome ljudi izdvoje. Misliš, znači, da porodica može ipak da utiče? Jer ja znam slučajeve, roditelji, profesori na muzičkoj akademiji, a dete sluša turbo folk. A sad oni malo svi prolaze, oni malo prolaze svi kroz turbo folk i iz nekog parodičnog načina. To isto je neka vrsta bunta. Ja sad, da neću da ga imenujem, on je hipersenzibilni čovek, mada je bilo lepše da ga imenujem, ali neću. Neću, on je tako jedan osetljiv čovjek. Ja, moj prijatelj koji je najveći ekspert za rock and roll, on ima dvoje dece, sad su veliki, sad ima unuku preko te kćerke. On je njoj od pete godine puštao Brian Ferry, David Bowie, Stranglersi, Sex Pistols. To je, mislim, ludilo kakva je ona, šta je ona slušala. Da, a onda mi dođemo jednom u goste, a ona traži Boru Čorbu. Ja, o Boru Čorbu, kakve ima veze s tim. I tako, nasledno sad Bora Čorba, okej, računajte na nas.
nego šta je tu bitno? To je druga, ona je znači odgojena na drugačijem ritmu. Mm-hmm. A to joj se ne primi, deci se tog trenutka to ne primi. Mm-hmm. Kao što naša čerka kada je pitamo gde smo je vodili, ona se ne seća u kojoj državi bila. Ona, neke se seti, a neke se ne seti. Njima to nekako ne ulazi, ali vremenom im se konsoliduju stvari. Tako da je to neka prolazna faza i prema tome ne treba biti suviše kritičan. Mm-hmm. Evo ga punker progovara iz Nebojše. da. Punk, da. Sad je ispadu neko John Grizova ženturačak, a ti punker, ono. A ne, pa da, ja sam, si, ne, ja sam strašno za to. Ja, na primjer, moji prijatelji, režiseri s kojim sam se ja družio i sarađivao, Joci Jovanović, Slovan Šijan i Miša Radivojević, oni su stalno zagovarali mlade ljude. Ja kažem, predstavite da zagovarate mlade ljude. Mislim, postoje inteligentni ljudi, neki su stariji, neki su mlađi, ništa to generacijski nema smisla. I u principu ja sam protivnik tog generacijskog ugla, ali s druge strane, kad kažemo punk, punk je bio jedan obrt kulturološki, doneo jednu ogromnu energiju i on je bitan zbog jedne stvari, što još se nije pojavila neka novija energija. Dakle, sve faze, post-punk, neopunk, anti-punk, što ja znam, one izlaze iz sveg, iz tog rotna i tog što se zakotrljalo posle sa Talking Heads, Gang of Four i svi ovi Television i svi ti bendovi. I to je jedna energija koja je čista, to je novi senzibilitet koji je buntovan i koji je protivu klišeja. E sada, naš slučaj je komplikovan jer je to protiv zapadnih klišeja. A mi smo ovde u jednoj poziciji kretenskoj da kao treba da uzimamo nešto od zapadnih klišeja da bi se odbranili od napada na dolazeći istočnih klišeja, a treba zapravo da budemo još radikalniji jer je taj zapad veoma se, kako se kaže, prljavo postavio prema nama. A nama je znači potrebna jedna nova generacija koja to može da sagleda. Sredinom rata, ja sam radio dakle kao profesor, sredinom rata, znači tamo između 93. i 96. ja sam bio primetio da su te generacije puno zrelije. Nekoliko generacija je bilo zreli, jer meni je uvijek bilo interesantno kad gledam fotografije predratne Beograda, Srba, ovi koji su bili za zbor, ovi koji su bili za jugoslovensku vojsku, otadžbini, za demokratsku stranku, za Stojadinovića. Oni su uvijek izgledali na fotografijama ozbiljno, mislim jako ozbiljni, uredni, mladi ljudi, kao imaju 25 godina, kao imaju 45 godina. A onda kod nas je to bilo nekako sve rasuto. Onda se pojavila za rata ta generacija da sam ja vidio sam tim ljudima u očima tu istu energiju predratnu. To je da kažemo više od panka. Oni su osjećali da je ovo jedan trenutak u kojem moraju oni sami da preuzmu svoj život u svoje ruke. Međutim, demokratija je to zloupotrebila i uništila. Jer da kažemo, da upotrebi tu reč koja se sad jako ismejava povremeno jer je upotrebljavaju svakojaki ljudi. Kao paradigmatična figura tog momenta je bio Čeda Jovanović, kao student dramaturgije koji je vodio demonstracije. Gde je sada Čeda? Student, da. Ja sam ga primio na jedbite jade. Ovaj, kod mene je diplomirao, mnogi su tvrdili da nije diplomirao, pokojni Dragoš mi kaže li Čeda diplomirao, nije, ja nemam, kod mene je diplomirao. Ali on je predstavnik te buntovne zrele generacije i on je došao u takvu jednu, da ne upotrebljava bilo kakve druge izraze, dekadenciju, da ta stvar više nema nikakvog smisla. I onda nas ona vraća da su punkeri elementarni, ali nemamo i puno da su ostali, ali kao cane, da oni imaju pravu energiju, makar se ovako ili onako tokom rata postavljali koji mogu dalje. Znači, senzibilitet mora da se kotrlja. A da bi se kotrljao senzibilitet, moramo nekako da se oslobodimo kardinalne kontrole koja nam je nametnuta.
Jer ako se senzibilitet hrani novcem nevladinih organizacija, svakojakih fondacija, onda dolazimo do ti suludi patkica i tako nešto. 40 ljudi koji misle da mogu nešto da oni urade, ne znaju gde su ni kose. Reci mi, šta misliš o svojim studentima ili imaš kontakt danas sa njima? Pa ja sam u principu bio, ja sam u principu uvek bio veoma zadovoljan studentima. Sada, znači ja sam završio poslednju generaciju sada, i oni, jedan čas dugujem studentima, i onda me oni ponovno zovu telefonom i mole me da održim taj još jedan čas i imam namjeru da to uradim. Kad si omiljeni profesor. Da, da. Ja sam uvijek imao dobar odnos zaista sa studentima i imao sam nekoliko sukoba, ali sam u 79. predavao, ja sam skoro puno radni staž na fakultetu. Imao sam na stvari da sam ja radio to punom energijom i to su oni osjećali. I kad bi suprotno mislili, oni su videli da ja nastojim svom snagom da njima predočim određenu sumu znanja koju ja posjedujem i određeni ugao na materiju koji ja zastupam. I onda su odlično to primali. Tako je bilo i pre toga u Studentskom kulturnom centru, dok smo pravili Mama Ryan i ja taj punk and new wave, tim grupama se dopadalo, svima tad s nama pričaju, Gile, Koja, mi bi se svađali, Bog zna kako, oni probaju, onda odemo, pre su bile one okolo kafane, orači, to nema više. I onda složna braća, i onda bi diskutovali satima o svemu. Ja sam uvek radio to maksimalno i u tom smislu sam imao dobar odnos sa studentima. Međutim, sa studentima posle druge stvari jedan problem koji uopšte nije naivan, naročito kod nas na dramaturgiji. To je lakše s režiserima, režiseri imaju jedno fikciono polje koje je figurativno, jer je pokretna slika figurativna i onda nije sasvim odgovorna. Pa onda možda kažem da oni u stvari su mislili ovo, a u stvari mi ne vidimo i tako dalje, mogu da se brane. A pisci moraju da budu konkretni, ima što kažu semiolozi, da rotacija, konotacija. A mladi ljudi nemaju iskustvo. I to je pokojni Boba Selović, što sam krenuo govorio, on kaže, mi ne smemo da budemo strogi prema našim studentima. Oni treba da donesu priče, a oni nemaju nikakvo iskustvo. Prema tome mi možemo da ih usmeravamo prema određenoj literaturi, prema nekim izvorima, odakle oni mogu da crpe ideje i sižeje na kraju krajeva. A onda kad nakupe svoje iskustvo će na osnovu te sada artificijalnog iskustva uspeti da proizvode neke nove priče. I to je veoma važno. To je jedan oblik eklektizma bez kojeg nema kulture. A to je ovde sad zašto smo, koji si ti sad potrebila taj kulopštine, u Jugoslaviji Titovo je uvek vladala ta kulopština da se favorizuju neki, kako se kaže, geni koji nemaju nikakve veze sa kulturom, koji su samonikli. Uvek se nešto forsirala samoniklost, jer u stvari obraćanje na izvore nas je uvek okretalo prema zapadu, jer na istoku je bio samo taj prazni socrealizam koji se vrlo brzo iscrpi, a ovo su bili... Ja imam teoriju koja je osoba unela kulopštinu, a o tome ćemo posle emisije, ne bih baš da se toliko zamerim. Nebojša, moramo da pomenemo tvoj fantastični film General Mihajlović, Heroj i kazna, koji ima sjajnu gledanost na internetu, je li tako? Da. Hoćeš nešto da kažeš gledalcima? Da, ja sam jako srećan što sam napravio taj film. To je inače u američkoj produkciji. Da, to je, da. Raša Drašković je producent, on je veoma ozbiljan američki televizijski producent. On ima jedan background koji je vezan za Ravnu Goru. I njemu je stalo bilo do tog filma. I oni su izvesno vreme radili na njemu nekoliko godina i nikako nisu mogli da se snađu, radili su puno intervjua
I onda sam ja razgovarao sa njegovim, kako bih rekao, jednim od producenata tu na terenu koji je vodio projekat. Predao sam sve te materijale, ja sam rekao jedini način da se to uradi je da se to centrira kao subjektivni ugao, jer gospodin Drašković u stvari radi svoj subjektivni film. I od tog trenutka je sve krenulo jako dobro, jer smo njega postavili njegovu ispovez i njegov ugao kao kičmu, a ostalo kao groz smo kitili da bi celu stvar složili. Nebojša, koje su tri najfatalnije žene? Mogu da budu istorijske ličnosti. U svemiru. Apsolutno, da. Interesuje me što jedan ovakav Dasa kaže. Da, da. A fatalne žene, to je teška konotacija. Nemoj sad da filozofiraš. Pa ne, koje su tri žene za koje možeš da kažeš ono, vau. Vau. Pa šarm, drugo, karizma, ba. Lepota, sve. Prvo, Isidora, koja je Bjelica, a zatim Pajkić. Bravo, evo ruka za ovu. To je na prvom mjestu. Ljudi, pa ovo je ljubav. Zato sam rekao, ne fatal, da ne bi bilo neka kontraindikacije. To je Isidora, aha, na prvom mjestu. A posle jedna glumica, ja inače ne volim glumice i glumice, ja zato nisam se bavio režijom fiction filmova, jer mislim da je veoma teško da se radi. Možda. Da je teško da se radi sa glumicama i glumcima, jer oni su stalno druge ličnosti, to je jedna teška stvar. Međutim, postoji jedna glumica koja je inače bila najveći fotomodela, inače bila ljubavnica Audrey Hepburn. Aha, ja sam mislila da ćeš reći te, a imamo i nju za da. Kraj, ali dobro, ja ovo sad si me uhvatila, da uzmem ovu drugu. Pa, ova se zove, ona je kao glumica poznata kao Capucine. Aha. A ona je, njeno pravo ime je Helene Germaine Lefebvre. Aha. Ona je bila jedan od prvih velikih modela francuskih. Bila je kao mlada sa Coco Chanel, a posle je bila ljubavnica s Audrey Hepburn. Obe imaju izvesne veze sa nacionalsocijalističkom ovom linijom pozadinske. A ona je igrala u jednom filmu koji je režirao, igrala je dosta filmova, ali igrala u jednom filmu koji je meni u mladosti puno značio, to se zove Brela ulica kod nas. Ali ima drugačiji originalni naziv. A mi smo preveli kao Vrela ulica. Da, Vrela ulica. Ali to kako se to zove? Ćirilično Hot Street. Da. A Walk on Wild Side. Da. Aha. To je Lou Reed je uzeo naziv da, tog filma. Pesmu, da, čujenu pesmu. A zato što je Andy Warhol bio fasciniran tim filmom. To je jedna čudnovata priča. Igraju Lawrence Harvey, Capucine i Jane Fonda. A sada ne pričam previše, ću oduzeti vremena. Ona je tu jedna zvezda koja, ona je, ali ipak da kažem, on je negde zapadnjak koji dolazi u veliki grad, ja se pak ne sjećam da li je to New York ili neki drugi veliki grad, da nađe svoju verenicu, ide u, dok putuju, ide s Jane Fondom mladom, koja ga muva celo vreme, on neće da kreše Jane Fondu. I onda stiže je pronalaziti tu svoju verenicu. On ulazi tamo preko Jane Fonde koja je došla da radi u javnoj kući. A kao glavna figura u taj javnoj kući je njegova verenica koja igra Capucine, koja je inače vajarka. I ona ima na spratu atelje u kojem vaja. I onda samo najvrhunski ovi kao tajkuni mogu da dođu i da plate vezu s njom, a madam je Barbara Stanwyck. Wow, obožavam Barbara Stanwyck, to je ono Hollywood chic. To je jedan frapantan film. A onda bi mogli da kažemo o trećem mjestu da bi mogli da dele Thea von Harwu i Dragojla. I Dragojla, čuvena Dragojla. A možemo Dragojlu da ostavimo kao misteri za
Ne znam da li mogu da izgoogluju Dragojla, moramo ipak da im damo neke inputs. Ko bi mogao da bude Dragojla, ali ta von Harbou je jedna od najvećih književnica, ona je bila supruga Fritza Langa, ona mu je praktično radila sve njegove najvažnije filmove, a ona je pisala te romane kao što su Nibelungzi. I onda su radili zajedno i onda je on, budući Jevrej, morao da ode i njegovi američki filmovi, mada su sve službe radile na tome da održe Fritza Langa kao velikog autora, njegovi ipak američki filmovi ne mogu da se uporede sa njegovim nemačkim filmovima koji su rađeni za perioda mladog Goebbelsa. Ona je ostala u Nemačkoj i, kako se kaže, pacifikovana je i posle rata je radila još nekoliko filmova kao režiser. I ja bih tako voleo da vidim neki njen film i nikako ne uspevam. Moj prijatelj zagrebački, jedan od naših najvećih kritičara, Nenad Polimac, je radio za Gordogan, ovaj časopis njihov, jedan veliku studiju o nemačkom filmu, ali nije se bavio njenim filmovima. Sve je 50. godine pretrkeljisao i kad smo se sreli, ja sam ga pitao, kažem, nisi pomenuo Theo von Harbou, kažem, čuj, imam nekoliko njenih filmova, ali nisam stigao to da obradim, Theo von Harbou. Kakav propust. Propust, da. I još da dodamo Leni Riefenstahl. Da, možda... Leni Riefenstahl je meni naročito zabavna, jer kad smo Isidora i ja radili dramu Ljotić, na koju smo se zbližili, to je naše najznačajnije delo, bar moje, Isidora ima i druga, izvan filma to je najznačajnije što sam ja uradio, mi smo unutra nju oslovljavali kao Leni von Riefenstahl. Tako omaž njenom delu, a u asocijaciji prema Theo von Harbou. I onda posle malo su svi počeli da, sve kao nisu čitali Ljotića, svi je da zovu von Harbou. Na kraju su me neki moji prijatelji desničari tvrdili da ja izmišljam da smo mi to uradili, jer su pronalazili neke kolumne na internetu u kojim se piše Leni von Riefenstahl. Odličan fotograf je bilo. Fantastično. One fotke iz Afrike su nešto stvarno sveško. To je vrhunska stvar i to je jedan od vrhova, kako se kaže, desne umetnosti. Zašto je dobro biti Nebojša? Zašto je dobro biti Nebojša? Zato što jednom su me pitali ko je Nebojša Pajkić. Ja sam rekao, to je kao otac Glava Grigorija, muž Isidore Bjelice, da, to, zato je imam i vilu, da. I vilu. Još imam ostala vila da intervjuišem i porodicu. Imam još prethodnog braka Sofiju, to je bila Sofiju, Sofija. Da. Znači, vila Sofija Lab, Isidora prevashodno, i meni je to kao neki domet koji imam u životu i tih određeni broj filmova. I onda uvek imam jedan žal, ja imam realizovanih 11 scenarija, napisao sam, to sam pominjao, oko 35, mislim da su mi uglavnom najbolji scenariji nisu realizovani, zbog tog što sam prekidao kompromis. Da bi se nešto proizvelo, mora da se uđe u kompromis. A umetnost ne prihvata kompromise, samo, kako se kaže, industrijski talon funkcioniše kroz kompromise, ali tog trenutka tu više nema umetnosti. To je sve zatim, što kaže ovaj Sioran, prevara. Znači, cela kultura je zapravo manje više prevara, jer je tu reč o artiklima koji su proizašli iz prejaki kompromisa. To je strašno. Kompromis je jedna... Treba ga izbjegavati. Ja preporučujem izbjegavanje kompromisa. Da, kad god sam napravila kompromis, zeznula sam se. Možda si nekad prisiljen da ga napraviš, baš ako su neke ekstremne situacije. Da, čovjek prisiljen, onda ima i alibi. Onda nema one slobode o kojoj si ti govorio, o kojoj govoriš. Tako da, Nebojša.
mnogo ti hvala što si došao u Inspiracije, hvala ti što si našao vremena, stvarno mi je ogromna čast. Hvala tebi, jer ja dugo nisam imao inspiraciju, evo sad sam imao da pričamo, si me inspirisala, to je bilo lepo, ja se nadam da sam bio okej. Okay. Ja... Kako te, kako ne budeš od Pajkić Pajk da ne bude okej? Okay. Legenda, apsolutno. Pozdrav je puno sve u kući, budi mi dobro i ne znam, nekako bih voljela da možda taj neki scenariju realizuješ. Radim sad na jednom da. Strašno ozbiljnom scenariju. E pa eto vidiš, eto ja navijem imam, za to. Da, evo za kraj mogu da kažem, ja sam samo jednom u životu, ali to je pokazatelj da sam ipak bio u kompromisima što ne bi smelo, to je možda moj greh. Ja sam samo napisao jedan scenarij 6 dana juna koji je bio moj diplomski scenarij, tako da kažem iz srca, ali morao sam i zbog škole, tako je bila obaveza. Sve dalje što sam radio, realizovano i nerealizovano, ja sam radio ukoliko mi se plati. Sada prvi put radim na jednom scenariju, nisam zainteresovan da tražim novac, želim da napravim tu stvar i voleo bih da taj film posle može biti režiran. Ali za sada radim na jednom scenariju iz srca koji se tiče srpske desne kulture. Baš mi drago, jedva čekam da vidim kako će to sve da izgleda, a poznavajući tebe to će da bude fenomenalno. E, znači Bog, hvala. Hvala ti Nebojša, budi mi dobro. Mi se vidimo u sledećoj inspiraciji sa nekom novom inspiracijom, ali ovo je bila jedna vrhunska inspiracija po meni. Ćao, pozdrav za sve.